Društvo ljubitelja Vespe organizuje međunarodni skup poštovalaca tog dvotočkaša. I ovo je inače prvi te vrste u našoj zemlji. Nazvali su ga Beovespa 2011. Održava se od 10. do 12. juna. Sad nam u studiju Igor Bogdanov i Aleksandar Ignjatović iz tog društva. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobrodošli. Ajmo prvo da krenemo od toga kakve vi Vespe vozite. Pa... Pretpostavljam da nisu nove. Pa nisu nove. To su neki iz 80-ih. Ajde da kažemo da njih još uvek ima po ulicama. Voze se i mogu se vidjeti. Imamo i modele. Teški su za održavanje, jel? Pa i nisu toliko. Teško je doći do delova, ali generalno laki su za održavanje. Čak ono preporučiva i kućna radinost. Da li je za Vespe isto važno kao i za automobile? Koliko konja, koliko može brzo da ide, kakva je u krivini ili neki drugi parametri su važni? Pa drugi parametri su u pitanju. Bitniji je neki stil, neka pojava, kako to sve izgleda. Vespa je kog stila onda? Klasičnog stila, mislim, stil 80-ih, ranih 80-ih godina. Boja? Sivo-srebrnkasta. A zašto se uopšte osniva klub ljubitelja Vespe? Šta je to u Vespi toliko posebno da godinama pričamo o tome, da evo čak imamo i prvi skup sada koji okuplja sve zaljubljenike. Šta je to što vas sve vezuje? Pa u suštini Vespa je jedan klasik koji otprilike ima neke ime i neki brend, kvalitet i sve što je uspelo kroz svo ovo vreme, kao neke tehnike, prodefilovalo je tu mnogo dosta nekih, da kažemo, i novih stvari, motori, sve to napreduje. Ona ostaje i jednostavno se ne menja. Čak je Pontadera, odnosno proizvođač Piaggio, ove godine izbacio taj stari model iz 80-ih ponovo u proizvodnju. To samo pokazuje koliko je to u stvari i okej, dobar motor bio, da je nastavljena proizvodnja njegova jer je potražnja prevelika za njima. Dobro, koliko će biti učesnika? Pa očekujemo 60-70 učesnika iz regiona, iz Slovenije, iz Hrvatske. I kako izgleda skup? Kako ste planirali? Pa neki program je, danas je okupljanje, znači oko 18 časova, od 18 časova u stvari u pristaništu Karađorđevoj ulici. Trebalo da se prijavljuju ljudi? Prijave su u toku, odnosno otvorene su još uvek, da kažemo, danas do nekih 12 časova. Znači, program kreće danas u 18 časova, posle toga je žurka uveče na jednom od beogradskih klubova, ne pominjamo. Program se nastavlja sutra, polaskom sa Ade u 11 časova, ide revijalna vožnja po gradu uz neka zaustavljanja. Jedno od tih zaustavljanja je ispred Gradske skupštine, da imamo jedan program od 2 sata. Posle se nastavlja do Kalemegdana, gde je program do nekih kasnih popodnevnih časova, gde se posle toga vraćamo na Adu, gde imamo neku svečanu večeru, neki program i uveče u jednom od klubova na Adi žurku koja traje do kasno. U nedelju prepodne neki, ajde da kažemo, oprošteni doručak i razlog. Ko ustane? Da, i onda kućemo. Dakle, ne vozi svako baš Vespu. Koji je to profil ličnosti mora čovek da ima da bi vozio Vespu? Pa teško je odgovoriti na to pitanje jer ne postoji precizno definisan profil ljudi koji voze. Nismo čak ni sigurni da li čovek bira Vespu kao vozilo ili Vespa bira čoveka. A ste slični negde? Osim te dodirne tačke, a to je da volite Vespu, da li se još negde pronalazite? Znaš kako je, baš različiti su profili ljudi. Znači od, ne znam, arhitekata, dizajnera, ne znam, ljudi koji se bave mehanikom, ugostiteljstvom. Dobro, ali ako se kaže ne vozi svako Vespu, to znači šta? Pa ne znam kako bi ti to definisali. Vozi specijalno. Da, iskreno. Specifični, da. Dobro, šta smo rekli, koliko ima članova u vašem društvu? U našem društvu ima 30 članova. To sad varira, jer normalno ljudi imaju neke obaveze privatne, odnosno sa strane, ne mogu toliko da prisustvuju. A šta su obaveze? Druženje ili... Druženje, zajedničke vožnje, ti neki skupovi, poseta skupovima u okruženju. Prošle godine smo bili u Zagrebu, ove godine se organizuje Kro Vespa u Splitu, da. Organizuje se, da. 4 naša člana su prošle godine išli do Portugala Vespama, jer jednom godišnje se održava Svetski dan Vespe. Bilo je negde oko, ne znam, 7000 motora u Portugalu. Koliko im je trebalo Vespama da ode do Portugala? Pa krenuli su nedelju dana ranije, ali su pravili, da kažemo, pravili su turističku varijantu. Znači, pravili su tako neke maršrute da su išli do nekih većih metropola i gradova, tu su ostajali, recimo, jedan dan, pa onda sutradan nastavili. I šta ako padne kiša? Pa postoji kišno odelo.
To inače bajkeri znaju. Znači, inače, ajde, kiša i jeste problem za motor jer su 2 točka. A može Vespa na autoput, normalno, tako? Može, da. Može, po zakonu, da. Pa ne, pitam. Svi motori preko 50 kubika. A preko kubika mogu. Ja se izvinjam ako sam uvredio, budu kažem. Ne. Dobro. Dakle, danas u 18 časova, pa sve do nedelje, do oproštajnog doručka. Da, nešto oko podneva. Da, traje praktično prvi, ne praktično, nego je prvi skup pod nazivom Beo Vespa 2011. Hvala na gostovanju. Hvala vam. Vesti.